Srbija ima uvećanje robne razmene i sa Bugarskom i sa Rumunijom i sa Grčkom u poslednjim godinama. Imamo povećanje broja i turista iz tih zemalja u Srbiji i iz Srbije u svakoj od te tri zemlje. Mi smatramo ovo veoma važnim sastancima za našu zemlju. Srbija je jedina zemlja od ove četiri koja nije članica Evropske unije. Zato je za nas izuzetno značajna podrška Rumunije, Bugarske i Grčke, Srbiji na njenom evropskom putu. U bilo čemu da Srbija može da pomogne i da podrži neku od ovde pomenutih nama prijateljskih zemalja, mi ćemo to da učinimo i mi to radimo otvoreno i neskriveno i potpuno iskreno. Očekujemo još snažniju podršku i Bukurešta i Atine i Sofije na našem evropskom putu. Želimo da nam pomognete jer i mi da smo na vašem mestu pomogli bismo vama. I želimo da budemo sledeća zemlja koja će postati članica Evropske unije. Bez vaše snažne podrške to ne možemo da uradimo. Ja sam veoma srećan zbog konkretnih rezultata koje smo danas ovde postigli za građane Srbije. Mogu samo da kažem da smo govorili po prvi put otvoreno i posebno sam zahvalan gospođi Vjorki Dančuli na tome o autoputu Temišvar-Moravice-Vršac-Beograd. Govorili smo o završetku autoputa ka Bugarskoj, govorili smo o završetku našeg dela autoputa prema Skoplju, govorili smo i o tome kako i na koji način da modernizujemo železnicu Niš-Dimitrovgrad-Bugarska granica. Razgovarali smo i o tome kako da kompletnu digitalnu infrastrukturu u narednom periodu ojačamo i kako da kroz Evropsku uniju našu regionalnu saradnju dodatno osnažimo.